U Centru za kulturu Sopot u toku je izložba na kojoj je predstavljen ilustrovani vodič za početnike muzeja korupcije. I cilj ovog muzeja je, kako kaže autor, da korupcija bude u muzeju i tamo sahranjena. Hvala. Gorane, nalazimo se u galeriji Centra za kulturu Sopot i kažite nam ove figure, šta one tačno predstavljaju na samom ulasku? Ovo su u stvari specijalci koji čuvaju muzej korupcije. Da li ti specijalci čuvaju korupciju kao takvu ili pak čuvaju nas od korupcije? Ne, oni ni jedno ni drugo, oni čuvaju korupciju od nas. Tako da, ako želite da vidite, izvolite. Muzej korupcije, jedinstveni umetnički projekat Zemunskog malog umetničkog centra, predstavio je svoj ilustrovani vodič kroz korupciju za početnike. Zamišljen je sa ciljem da se o korupciji razmišlja na opušten način. Ovaj vodič sadrži tekstove i ilustracije koji problematizuju kategorije korupcije. Gorane, vi ste korupciju podelili na nekoliko različitih kategorija. Koje su to kategorije u pitanju? Mi smo korupciju kao muzejsko odeljenje u stvari podelili prema civilizacijskim dostignućima. I tu smo smestili odeljenja korupcije vremena, korupcije jezika, korupcije kulture, podataka, ličnosti i korupcije institucija. I jel možete da izvodite neku najinteresantniju prema vašem mišljenju? Najinteresantnije su mi sva. Dakle, ali među njima možda u ovom trenutku prednjači korupcija jezika kao, u stvari, zloupotreba jezika u rečniku političke korektnosti, u trenutku kada se ljudi zapitaju da li pre nego što će nešto da izgovore, to izgovaraju na pravi način. Da li, u stvari, možda nekog povređuju i gubi se, u stvari, komunikacijska funkcija jezika. A iza vas se nalazi jedna ilustracija koja je meni zapala za oko. Kaže, čuvari tvog poštenja. Jel možete nešto više o toj ilustraciji da nam kažete? To je rad Marije Marković, koja je studentkinja fakulteta u Podgorici i tu je u stvari parafrazirala crnogorsku himnu. Vizualno parafrazirala sa dva srednja prsta. Deo postavke čine i ove glave koje su, prema rečima autora, simbol korupcije na fakultetima. Ovdje su glave, inače, prastare, one su rađene kao za prijemni ispit za Fakultet likovnih umetnosti. U trenutku kad su one rađene, bilo je jako teško upisati se na fakultet i ja mislim da je tu taj moment bio korupcije jako prisutan, preko veze se upisivalo. Za kraj posete došli smo do knjige Utisaka koja se nalazi na pisaćoj mašini. Zbog čega je to tako? Pa pisaću mašinu smo odabrali da ljudi mogu da sami napišu šta je u stvari njihovo neko lično, intimno iskustvo sa korupcijom, bilo na ovom prostoru, bilo gde drugde, i koji je u stvari utisak o samog muzeja. Dakle, eto, zato služi pisaća mašina i zato što dobro izgleda. Slažem se, Gorane, hvala što ste bili među nama. Izložba u Sopotu traje još dve nedelje, tako da slobodno dođite da ostavite i vi svoj utisak u Sopotu. Nemanja Vidić, Televizija Nova. Drsko, hrabro, zavodljivo, ovako se najavljuje predstava Grand Hotel, čija je premijera zakazana za ovu nedelju, 28. februara, na velikoj sceni opere i teatra Madlenijanum ovde u Beogradu. Koreografiju Aleksandra Ilića u režiji Aleksandra Nikolića igraju Mojca Bajcen, Branko Mitrović, Jakša Filipović i Ognjen Vučinić, glavni protagonisti ovog komada. I oni su i naši gosti večeras. Dobroveče. I dobroveče vama. Hvala vam najlepše što ste nam došli ovde. Kako je izgledalo praviti, Mojca, evo da krenemo od toga, jednu plesnu predstavu u ovim uslovima? Kako ste uspeli uopšte? Pa prvo moram da spomenem da mi dolazimo iz različitih zemalja. Tim pre onda moje pitanje. Eto, međutim, Ognjen Vučinić je ovde, kolega je ovde profesor na Institutu za umetničku igru, tako da on je sve vreme ovde. Moje dve kolege su isto također sve vreme tu. Ja sam imala, mislim, nije teško, sve se može ako se hoće. Uglavnom PCR testovi, testiranja i putovanja sa avionom. I tako, mislim. Pa da, u stvari ovo je ništa lakše od svega toga. Kako je za vas dvojicu izgledao ceo proces? Pa cijeli proces je vrlo interesantan, izazovna je tema. Samim tim što smo vrlo različiti kao plesači, onda su nekako i reditelji i koreograf stali iza toga da nam daju prosto nešto u čemu se nećemo tako lako snalaziti.
Tako da... Malo otežaju, jel? Da, otežaju. Mislim, to im je negdje zadatak da dati neki novi izazov, što tjelesni, što... Psihički, u tom, fizički. Psihički, fizički, prosto iznijeti te uloge koje radimo u predstavi. Tako da, za sada je proces odličan. Nekako ide, gde se tu usponi i padovi, ali nekako mislim na kraju da će predstava stvarno da bude jedan divan komad. I nadam se da ćemo je igrati i da nam ova korona neće ništa ni zasmetati. Da ćete ga igrati dugo. Sad vidim ti onako klimaš kada, se, kada govori tvoj kolega o tim i psihičkim i fizičkim preprekama i da se ide i gore dole. Je li ti to negde utisak da je dosta rada iza svega ovo? Mislim da pored svega što smo kao svi naravno zdravi u tom procesu, jeste to da i dalje imamo mnogo tih spoljnih utisaka koji mi ne možemo jednostavno da pobegnemo od njih i to je tako. Međutim, to što kaže, imamo taj neki ups and down, sve vreme se dešava, ali mislim da će na kraju biti jedna divna, divna predstava u kojoj će svako ko bude gledao tu predstavu moći zapravo se pronaći, jer se mislim da će svako od publike pronaći sebe od nekih od nas četvora zapravo. Mm-hmm. Ogljene, kažu ovako, vreme je zaustavljeno u Grand Hotelu u lepoti, zavodljivosti i erotici. Likova. Da, to je vaša najava. Tako je. Prije nego što odgovorim na pitanje, samo bih htio da ispravim da je premijera 28. marta. A marta? Ne februar? Da. Izvinite, molim vas. Da, mi smo dobili pogrešan podatak. Da, vrlo važno. Još sam sad htjela da vas pitam, jeste čuli da sad u nedelju se već komplikuje ovo oko korone i nismo sigurni uopšte kako će za vikend da izgleda, ali dobro, lepo marta. Lepo da ste nas ugurali pre. Da. Ali razdunaćemo mart, pošto imamo još dosta Ja sam uzela mjesec dana pripreme. Fantastično. Upravo. Ne zamerite. Ne zamerite, verujem da vam je to jako važno. Treba će nam vratiti nam nadu. Da, evo. Pa, eto, kao što ste rekli, svi ti segmenti u predstavi i postoje. Naš Grand Hotel je jedan naš svet, ovaj svet u kojem mi živimo. I postoji taj jedan svet kojeg zovemo crna rupa, svet koji je pesimističan. I imamo jedna svetla vrata koja predstavljaju nekakvu svetlost, odnosno optimizam. I unutar tih naših odnosa, četiri protagonista, u stalnoj smo borbi prema čemu u stvari težimo. Prema crnome ili prema nečemu što je svetlo, što će nam, recimo, dati bolji život, ali, nažalost, unutar cijele priče Grand Hotela vodimo te naše unutarnje borbe i u odnosima i u karakterima i sve te stvari nas jako menjaju. I sad, Mojica, tu postoji jedno pitanje. A šta bi se desilo i kako bismo se osjećali kada bismo mogli i vreme i prostor da vratimo unazad? I to je također pitanje koje se provlači kroz ovu predstavu. Da, to jeste, pošto je naš Grand Hotel inspirisan u neku ruku čuvenom filmu od Wim Andersona, Grand Hotel Budapest. Međutim, mi smo samo uzeli osnovnu ideju tog, ne pratimo priču, nego smo uzeli osnovnu ideju što postoji iza toga, a to je priča o Stefanu Cvajgu i o njegovom jučerašnjem svetu, o nečemu što je bilo lepo, pa se to izgubilo, pa se onda opet vratilo. E sada, da bi mi ostali zaustavljeni, ja se nadam da u ovom vremenu ne. Ne treba da ostalo. Zato i mi težimo nečemu boljem, optimizmu, svetlosti, jer ples je općenito takav da je uvek jako istinit i ja mislim da sve što je istinito ide prema svetlosti. Samo ako možemo da ne idemo ka boljoj prošlosti, nego nekako da krenemo ka boljoj budućnosti, to bi se ipak više dopada. U kakvom raspoloženju očekujete premijeru? Pa jako smo uzbuđeni, zato što dugo nismo bili na sceni generalno. Dešavale su se premijere, ali igranje tih predstava i ne baš. Tako da smo jako uzbuđeni da zapravo izađemo na scenu i da prikažemo taj naš rad u nekom proteklom periodu. Mislim da ples treba da živi, pozorište treba da živi, samo da se shodno situacijama negdje pronalazimo neki put kako to zapravo da funkcioniše. A ja je iskreno jedva čekam zato što sam se uželio sceni, uželio sam se te povratne energije koju mi dobijemo od naših gledalaca i to jest od naše publike, tako da jedva čekam.
Puno vam hvala što ste bili kod nas u Među nama. Hvala, hvala najlepše. Ne znam što se kaže, ali ovaj da... Toj. E, pa onda tako i tu ćemo i da završimo. Ovaj, pa vas onda gledamo od 28. marta. Hvala. I 1. aprila na reprizu. 1. aprila reprizu. Dobro, neka ste mi to rekli. Hvala mnogo. Poznati srpski glumac Miloš Biković je dobio rusko državljanstvo i on kaže više od 7 godina aktivno učestvujem u kulturnom životu Rusije. Za mene je to blagoslov i istočnik sreće. Zahvalan sam. To je Biković rekao za Nova.rs i dodao od prvog dana osjećam se prihvaćenim u svim sferama društva. Sada je to zvanično i potpisano od strane predsjednika. Za mene je velika čast. Nastavit ću da radim na zbližavanju naših naroda kroz kulturu. Inače, ukaz o državljanstvu Bikoviću je potpisao predsjednik Rusije Vladimir Putin. I sa ovom vešću završavamo današnju emisiju. Vidimo se mi ponovo sutra, tačno od 17 časova. Do tada znate već vesti na Nova.rs. Ja vam želim sve najbolje. Prijatno.